Bla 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 bla. Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli kod mene. Evo jedan mali kratki video o tome šta ima, kako ima, a najviše kako napreduje bašta, jel to vas je zanimalo kako mikrovrt funkcioniše. Inače, da prvo počnemo s time šta ima, šta nema. Uglavnom ima muva, to je normalno, ali ima komaraca, da crkneš korode. Ja ne znam kako je kod vas, ali kod nas se više ne može izdržati. To je bukvalno najezda. Danju, noću, ujutru, podne, po suncu, po kiši. Znači, rojevi su bez autana i nekih drugih prskalica. Ništa. Ja sam pre neki dan počela da čupkam malo travicu. Ma, nema teorije, znači, teorije nema. Ne znam zašto ove službe ne prskaju, već je bilo odavno, ja mislim, prvo prskanje da ide u maju kad počinju larve, da se te larve suzbiju. E sad, neki kažu kao zbog kiše, pa ne, ne za oprskaj dva put, požderat će nas ovi komarci. Bože, sačuvaj. Ne znam, javite mi dole u komentarima kako je kod vas u vašem gradu, u vašem mestu, kako se borite s tim. Ja mislim da ovi na većim nadmorskim visinama možda ni nemaju toliko problema. Možda se i varam. Znam da na moru nemaju s tim toliko problema, ali daleko je more od nas. Simpatično moram da vam ispričam kad sam bila jednom prilikom na Floridi. Ja ne volim insekte, znači živim na salašu već 100 godina, ali nikako da se naviknem na te bube, gmizavce i ostale stvari. Nije da se nešto vrištim i plašim, ali mi je gadno, ono, baš mi je gadno. I sad ja pitam te ljude na Floridi, pa ili imate vi stvarno tako puno insekata, to tamo se znači, tamo je katastrofa. Svi imaju one kao kaveze gde sede napolju, ne mogu sedeti tako na dvorištu kao mi, nego sede u nekom kavezu. I oni kažu meni kao, mrtvi hladni kao, pa nemamo mi uopšte mnogo više insekata nego mi. Nego vi kod vas, samo su naši mnogo, mnogo veći. Tako je ovde, izaže me komarci. I sve sam mislila danas po danu da snimam ovde, sad je već predveče, ali nije mi se dalo, pravda vam kažem. Išla sam biciklom, sad malo sprovozam, znači puna su mi usta bila. Metam naočare, ali usta zatvorim, ali opet oni nekako uđu. Idemo u obilazak vrta, tu mi je beli mačak, on, evo ga, kao što vidite, on cirkuliše svuda. Da vam pokažem šta se to umeđu vremenu izdešavalo. Ako ste gledali onaj prvi video o mikrovrtu, onda ćete moći da vidite koja je razlika. Kao što vidite, u kanama je velika razlika, one rastu bukvalno preko noći. A sad idemo na povrće. Što se povrća tiče, krastavaca, vidite koliko sam ja vredna da još počela sam da pravim strukturu za penjanje, ali nikako da završim. Vala i ova kiša je dosadila, ali krastavac je već sam počeo da se penje, traži on svoj put. I ima maj kastavci, koji će biti jedan dan veliki kastavci. Znači, krenulo ima baš puno cveta, puno krastavaca, tako da kažem, iz jedne saksije može svako i na balkonu da ga uzgaja, nikakav problem. E sad, to je onaj prvi krastavac, jedan od dva krastavaca koja sam onda posadila. Ovaj drugi, ne znam da sam to rekla, on je bio siroma, osušio se. Ali sam ga ja zamenila sa druga i to sam stavila dva. I evo ga, koliki je već ovaj drugi narastao. Što je u principu dobro. Jer nešto mi je pravo da vam kažem sumnjivo ovaj krastavac. Nešto su oni meni isti. A nije, evo ga veliki. Nešto su mi mali. Pa sam se bojala da nisu oni salatari, nego su kornišoni na kraju. I onda sam bila srećna što sam uzela krastavce na tri mesta. Tako da vidjet ćemo. Nisam inače ničim prskala, ali mislim da će ovih dana prskati plavim kamenom. Jer ovde kao da je plamenjača ga počela nešto. Možda i ni ništa strašno, ali
Ću kupiti plavi kamen čisto da ga imam u pripravnosti, to mi je onako prirodno. Dobro, inače sasvim zdravo izgleda. Nana, znači je fantastična, bosiljak isto. Vlašac sam malo već seckala, ovaj bi trebalo već da se secka. Tu je žalfija koja se pustila, korijander nešto pati. Ošišala sam ga pa ćemo vidjeti šta će biti. Tako da znate u čemu je reč, ako ste gledali što se tiče jagoda. Jagoda ima, malo ima, ali verujte mi, ovo što pojedete je prava jagoda. Mislim, to se ne može uporediti sa onim jagodama iz ove. Ovo mi se baš i nije pokazalo kao neki najbolje. Ja mislim da to kad ide u zemlju, da to onda posao. Ovo ovako, ne znam. Paradajz. Tačke sa metula, ili kako vi kažete, kolce, ili kako ste mi već sve napisali. I sad bi trebalo, već sam ga dva put vezala, trebalo bi još jednom. Ali, šta je dobra vest? Dobra vest je da imamo već paradajščiće. Znači, bit će šta god lepi domaći paradajz. Umeđu vremenu sam uzela još dve tikvice. I to je sasvim dovoljno. To raste ko šuga, znači to je za jednu kuću sasvim dovoljno dve tikvice. I uzela sam tu par salata, rasadila, čisto da imam za sebe. I pošto nisam na vreme posadila bundeve, onda sam spustila koju semenku. I sad te bundeve bome napreduju. Ovde ima i ima ovde jedan bućur. Tu su tamburice, a ove ovde sam stavila, to je Hokaido. E sad ako neko kaže ima dosta trave, da nešto mi rođija mi je nešto jadna. Ne znam šta joj je. Pošišat ću joj pa će vidjeti da li će ići ili neće. Ako neko kaže ima trave, ima, ali ja sam tu nešto svašta sela i neko cvijeće sitno. I sad ne znam šta je, šta. Znači ja jesam na salašu, ali imam problem s tim što ne znam šta je koru, šta je cveće. Paradajz je fantastičan, treba da ga vežem. Ovaj Adam jadan što je sasušio, inače od lavandi, kao što znate, koja sam onda sadila, dve su se osušile, njih moram zameniti, a ove lepo napreduju. E sad tu između sam ja isto stavljala nekog cvijeća, nekih zivalica i nekih očina andraka, ne znam, i ja više kesicu nisam zavola, tako da ni ne znam šta je šta. Inače se kosilo danas, pa je i trava nabasana, tako. Bananu su mi deca pogazilo, ali evo, bori se, ona ovde. Biće od nje nešto, sad je malo trava, ova što je košena. Ona joj je malo kanda, će biti nešto od nje. I lepo mi je sad zdravo izgleda. Nije onako smežurana ko u saksije. Idemo dalje. Dalje idemo na feferunice. Feferunice su lijepo iscvetale i nadam se da će biti tu dobrih feferunčica. Vidjet ćemo. Čari paradajza. Što god. Ja ne znam da li njemu treba štap ili ne treba. Dopunila sam mu danas zemlje. Treba da se zalije. Da vidimo cveta ima. Da vidimo da li ima. Jao, izvišem u kumarci. Ove, da li ima ploda. Koliko ja vidim sada ovdje samo cvet, jel tako? Nešto ne vidim. Jao, što mi riši lipo kad se malo prodrma paradajz. To mi što god. Baš specifičan miris. Ovo se ja u među vremenu tučem od komaraca. Nema za sad izgleda. Nije se zametnulo još. Dole možda nije. Nema. Tako da je to bašta moja. Ovo su kanice. Sad ću da vam pokažem još nešto. A to je ovo. I tu sam vam napravila jedan video o tome kako je ovo izgledalo. Izgledalo je ovako. Pa sam to prašovilo. Ja sam tu posadila ovo babačko cviće, što kažu. Što imaju sve žene na selu.
i rezančiće i ovog i onog i Georgine i Dalije, jedan Božur ima tu i ove, pa ću tu da napravim malu cvetnu bašticu. Zdravo. I ove, to sam ja vam sve lepo snimila i sve sam se lepo izdivanila. Sam imao jedan problem što nisam uključila kameru pa se nije snimila. Vukice, pa gdje si ti Vukice? Gdje si Vukice? Jao, gdje ste jedni gadovi. Da, ajde pozdravite sve youtubere. Pa ćemo ima. I eto, dragice, dragići moji, jedan mali kratki video u ogruženoj ovoj sredini od komaraca. Čisto da se javim, da znate kako se šta radim. I toliko za sad od mene. A degustacija jagodice. Lična proizvodnja. I miris, i ukus, i sve. Neka je jedna, ali vredna. Puno vas volim i pozdravljam, pa se gledamo drugi. I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH, tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.